Što se tiče samog webinara, imate priliku da prisustvujete webinaru, sami to jako lepo osmislila i zaista evo prilike da je pohvaljeno u tom smeru. Webinar je u suštini jedna kombinacija ovih tehnoloških sredstava i upotreba lične opreme koju pojedinac ima da bi prisustvovao jednoj videokonferenciji u obliku seminara. Tako da se mi evo trenutno nalazimo na webinaru. O cloud computingu smo malo pre nešto rekli, vrlo kratko, znači računarstvo u oblaku i to se zapravo misli na računarske programe koji se nalaze na nekim serverima negde na internetu. To nas zapravo uopšte ne interesuje, jer mi ne moramo ništa da instaliramo na sopstveni računar, dovoljno je da se priključimo na internet i da uđemo preko određenog linka na neki sajt. Tamo se nalazi ono što nam je potrebno. Naravno, postoje dva stanovišta tog cloud computinga. Jedan je sa strane gledanog korisnika, sa naše strane sve je to elegantno i jednostavno i nama je, kažem, vrlo jednostavno da koristimo jer nam svi ti serveri pružaju jednostavne rešenja, znači na klik daleko. Međutim, tiče se, još samo da kažem par stvari, sa stanovišta pružaoca usluga, to je malo kompleksnije iz razloga što je cloud computing novi koncept mijenjanja podataka i usluga, zasnovan je naravno na nekim ranijim modelima distribucije usluga i svodi se na recimo usluge na zahtev, to je on-demand service, ili recimo software as a service, software u vidu usluge i tako dalje. Znači, oni koji pružaju usluge, oni se malo više pomuče od nas koji to koristimo, za nas je to sve vrlo elegantno i jednostavno. I na kraju bismo možda mogli još da prediskutujemo malo o tom nekakvom mestu koje bi u našem realnom obrazovanju moglo da ima evo ovaj sistem recimo, da li bi ga mogli koristiti u redovnoj nastavi, evo neka to budu teme za razmišljanje. Za sada, po nekom iskustvu koje smo stekli baveći se elektronskim učenjem, vidi se da se najviše ovi alati koriste u dodatnoj i dopunskoj sekciji u pripremama za takmičenje. Znači, kada su đaci možda odsutni pa da im se nadomesti ono što nisu čuli na nastavi i u nekakvim van nastavnim aktivnostima. Evo postavljam pitanje, a vi razmislite kako bi izgledao jedan roditeljski sastanak preko ovih alata. Prva reakcija kod onih koje sam pitala do sada bio je da bi bilo verovatno neprijatno, ali kao i sa đacima moramo prosto napraviti probu da se edukujemo i mi i oni i da nađemo nekakve načine komunikacije koji će dozvoliti da ovo postane uobičajeni alat za rad. Znači, videokonferencije i njeni pojavni oblici imaju mesta u obrazovanju zbog velikog broja pozitivnih aspekata njihove primene. Tehnička oprema je dostupna u većini osnovnih i srednjih škola i na fakultetima. Pitanje je koliko je mi zapravo koristimo i koliko smo zainteresovani da se nove obrazovne tehnologije zaista primene u nas. To je takođe jedan posao koji traži sistematski pristup kojim se moraju baviti relevantne obrazovne institucije jedne zemlje. Tako da, ne samo na naša pleća, eto da kažemo, to je jedan zajednički posao. Tako da mi u suštini možemo da učestvujemo u ovom procesu, evolutivnom procesu menjanja škole i traženja nekih novih rešenja kako bi mogla škola budućnosti u našoj zemlji da izgleda. Svi okolo traže rešenja, eto i mi smo deo ovog procesa. Na kraju ću se vama podeliti, ostavit ću da iščitate ako želite iskustva, neka od iskustava učesnika koji zapravo u svom sastavu ima web konferenciju i vidim nekoliko kolega koji su već prošli kroz te seminare, ovde su sa nama večeras, tako da izdvojili smo neke, da kažem, realne komentare. Nisu isključivo pohvalni,
nam to bio cilj. Ima interesantnih komentara u smislu da se primećuje da je tehnologija korisna i da se može primeniti, ali da tehnika hoće da zakoči i da ona pokvari čitav brže. Znači, to bi bilo za sada nešto o web konferencijskim alatima. Da li je potrebno da ostavim još malo da iščitate iskustva učesnika seminara? Evo, čitamo komentare. Kolege govore o roditeljskom sastanku i znači roditeljski bi prethodio recimo dopust ili dodatnoj nastavi, koliko je dostupno svim roditeljima i retko dolaze. Onaj ko ne dođe na roditeljski neće se priključiti ni konferenciji, bar za sada. Kontakt uživo jeste dragocen, nikako ga ne bih isključila. Ovo je samo jedan dopunski nastavni metod. Retko. Da. Bravo za Dejana, on kaže nisam razredni i time je rešio svoj problem. Dobro. Ove komentare možete pronaći, ima ih na sajtu. Tako da možemo krenuti dalje. Izdvojili smo nekoliko besplatnih alata, naglasak je na besplatnim alatima i većina od njih se ne instalira. Znači, jednostavno se mogu koristiti na internetu. Slavice, jel treba da stanem pa da uključimo? Ja ne znam da li ja mogu nešto da uradim. Piše recording completed, ali ne znam zašto. Možemo ponovo da ga uključimo. Ja ne znam zbog čega se to dogodilo, da li zbog toga što je neko slučajno pritisnuo ili možda zbog toga što sam ja u jednom trenutku morala da izađem iz webinara jer mi je prosto da skočio računar i nisam mogla da ga proverim. To svemu ne možemo sada ponoviti snimanje. Dobro, evo javila se Katarina Aleksić i ona kaže da ona snima sa screen capturing alatom i da takođe snima i Duda Vujičić, tako da možemo kasnije, eto, od njih možda moliti da pošalju snimanje. Hvala Dudo, evo kaže Pastović. Hvala mnogo. Možemo li da nastavimo, Biljana? Dobro. Predstavit ću nekoliko alata. Oni su zaista jednostavni za korišćenje i možete ih, znači, bez nekog naročitog opterećenja instalirati. Zapravo nije potrebno instaliranje, nego pronaći na internetu i odmah koristiti. Jedan od, da kažem, eto, vrlo popularnih alata je Big Blue Button. Sa desne strane smo stavili uvek njegovu ikonicu i odmah imate mail adresu, web adresu na kojoj možete pronaći taj sajt i krenuti da koristite web konferencijski sistem. Big Blue Button možete ugraditi u neku drugu aplikaciju, kao što je recimo vaš web sajt ili Moodle sistem ili ako koristite Tutor ili bilo koji drugi. Lokalizovan je na preko 40 jezika, što govori o tome zaista korišćen i da se kotira vrlo visoko. Namenjen je učenju na daljinu, to je baš njegova karakteristična namena, zato je i kreiran. Inače, on je jedan od retkih open source web konferencijskih sistema, što znači da se zainteresovani programeri mogu uključiti u razvoj ovog softvera i ako žele da nešto promene i da dodaju, što je jako dobro. Dobro. Nema našeg jezika, nažalost, Dejane, tih 40 nas još nema. Ali biće, evo to neka bude vaš zadatak. Da napravite lokalizaciju na srpski jezik. I molim vas, Slavica će odmah reći ćirilica. Ovaj alat karakteriše, kao i mnogi drugi, ja ću vrlo kratko proći kroz ove alate koji se dele praktično u samom tom prozoru. Znači, svuda u ovim alatima o kojima ćemo i kasnije govoriti se deli desktop predavača, mogu se deliti dokumenta, obično se tu podrazumeva PDF, običan PowerPoint Microsoftov, OpenOffice dokumenta, video elementi, neki audio zapisi i tako dalje.
Ovde je karakteristika Big Blue Button dozvoljava neograničen broj učesnika. Vidjet ćete da to nije slučaj sa ostalim alatima koji su besplatni. Svi imaju ograničenje zbog tog besplatnog, da kažem, prefiksa. Tako da je ovaj jedan od najboljih, da kažem, alata. Možete koristiti belu tablu. Evo baš na slici vidite kako izgleda deljenje jedne table na kojoj nastavnik objašnjava kako to funkcioniše, znači sistem, ne znam o čemu se baš radi, ali izgled ekrana imate na slici. Telefoniranje se takođe dozvoljava ovog sajta. Možete da snimite i reprodukujete kasnije video zapis, s tim što ne snima video, nego ima slajdove koje ste delili, audio i chat koji je bio. Dobro, evo Slavica će postavljati linkove dole, tako da ih imate sve u chatu, možete ih jednostavno iskopirati. Ili ih možete iskopirati sa ovih slajdova. Sledeći alat koji smo želeli da predstavimo jeste View. On je vrlo sličan, da kažem, svim tim alatima. Vidite na ovoj slici možete obratiti pažnju šta se sve može deliti. Znači sve ono što smo naveli za Big Blue Button možete i ovde deliti sa ostalim učesnicima web konferencije, znači Word, video, audio, Excel i tako dalje, OpenOffice i ostale elemente. Možete razmenjivati dokumente sa vašeg računara, možete pokazati svoj desktop, znači to su tipične stvari koje se pojavljuju kod svih ovih alata. Ovaj alat ne zahtjeva instalaciju nikakvu, dovoljno je da se samo prijavite na njegov, znači www, odnosno http, vidite sami view.com, na taj link. Registracija je besplatna i možete neograničeno da koristite sa 10 korisnika istovremeno. Kamere mogu da podržavaju 4 korisnika u istom trenutku. Napravite razliku između ovog što smo rekli 10 korisnika istovremeno, jer 10 korisnika istovremeno znači 10 korisnika na chatu, a 4 video kamere uključene u istom trenutku. To je naravno ograničenje za besplatnu verziju koja je nama dostupna. Pored ovog što smo naveli, imate još i mogućnost besplatnog telefoniranja, imate naravno chat, i to bi bilo znači nešto od tih tipičnih očekivanih mogućnosti za svaku od tih konferencija. Sledeći alat koji smo hteli da preporučimo zove se OVU. Vidite njegovu web adresu. Ovo je jedan od alata koji zahteva instalaciju, besplatan je, a ja ću ga malo nahvaliti posebno. Mislim da je zaslužio da mu se posveti nekakva posebna pažnja. Vrlo podsjeća njegov koncept rada na Skype. Skype praktično manje više svi koriste, da znamo kako on funkcioniše, ali je kod Skype-a, od kada je Microsoft preuzeo Skype, ograničen broj video poziva na 1:1. Tako da vi praktično ne možete u Skype-u napraviti videokonferenciju, besplatnu videokonferenciju, morate kupiti Skype kredite. Ovaj alat OVU dozvoljava da imate 12 video četa istovremeno, tako da možete, evo vidite baš na slici je pokazano kako izgleda kad se svih 12 priključi. Mi ga koristimo u privatnim razgovorima i nekim profesionalnim kontaktima oko nekih kurseva. Mogu da kažem iz iskustva ličnog da je vrlo stabilan i da vrlo fino radi. Znači, pored video chata dozvoljava instant poruke, znači običan chat, i dozvoljava telefoniranje kao što smo navikli na Skype, znači voice over IP. Ima podršku za mobilne telefone i za tablete, što je isto jako zgodno, i možete ga ugraditi u svoju web stranicu, blog ili recimo možete objaviti na YouTube-u i to pogledajte šta nam nudi. Nudi nam AVI, PLV ili čak da embedujete u HTML, bilo koji HTML da embedujete svoj video. Naravno, čim objavite na YouTube-u, svi imamo tamo ili link ili embed kod, tako da to možemo iskoristiti. Ono što je jako interesantno i što izgleda fino kod ovog programa je što vi možete zajedno sa vašim sagovornicima na video chatu gledati isti YouTube zapis. On se pojavi u sredini
i puštate znači nešto što želite svima da pokažete, svi ostali to mogu da prate. To je prilično interesantno. Znači u realnom vremenu, u toku razgovora između predavača možete nešto od toga pokazati. Ova mala sličica ovde izdvojena sa strane pokazuje kako će izgledati vaš ekran, znači video chat, odnosno sličice svih onih koji učestvuju u video chatu se poravnaju u jednoj uspravnoj liniji u situaciji kada vi želite da podelite nekakvu datoteku. Ovde je pokazan jedan grafikon, ali to se odnosi znači na bilo koji dokument koji želite da delite, znači da li je to PowerPoint ili je nekakav PDF ili slika ili bilo šta drugo. Možete snimiti svoju video poruku do 5 minuta poruka, tako da možete poslati nekome ko je offline, što je vrlo interesantno. Datoteke su ograničene sa 25 megabajta, što ću priznati da je jako mnogo. Nikad nisam poslala preko interneta datoteku koja je veća od 3-4 megabajta, znači praktično svi to izbjegavamo, a evo ovde imate dozvoljenu tu mogućnost i čak do 20 fajlova i to kontaktima koji su offline, što je kod Skype-a priličan problem. Toplo preporučujem da posvetite par minuta instalaciji ovog divnog programa, nećete pogrešiti. Vrlo se lako instalira, sve ukupno instalacija traje 3 minuta i nakon toga ćete moći da komunicirate zaista besplatno sa jako mnogo. Sledeći alat željeli da skrenemo pažnju jeste on webinar, njega smo prostor ne zahtevan poseban prostor, stalno je aktivan kao ono što je bio Skype, možete ga naravno postaviti da vam nije aktivan u taskbaru, ne zauzima neki posebno nešto, možda par megabajta, ništa posebno. Slavica je zapravo skrenula pažnju na ovaj on webinar, na jedan jako koristan alat i mi smo ga uvrstili u ovaj prikaz jer je izuzetno jednostavan i, eto da kažem, lak za korišćenje. Komentar je bio da su ga napravili Rusi i zato je on, znači, mašina koja naizgled nije jako privlačna, nije lepa šarena, ali zato besprekorno radi. I zaista je ovaj zakav, ovo je još jedan znači, alat za webinare i te neke web konferencije i on se ne instalira, takođe se može ugraditi u neku web stranicu. Neophodno je da se instalira program Speaker, ali on isto vrlo lako se odradi, to takođe ne zahteva puno vremena. Ono što nudi ovaj alat jesu znači bele table, jedan chat za ćaskanje, klasičan, razne datoteke, razmenu znači PowerPoint, slika PDF-ova, razmenu linkova, upitnika koji ćete dobiti na kraju, da možete ispitati utiske vaših učesnika, možete pristupati snimcima koje napravite nakon ove konferencije i istoriji nekih chat razgovora. Vredi posvetiti pažnju on webinaru jer je zaista vrlo jednostavan za korišćenje, a izuzetno stabilno i lepo radi. I na kraju ćemo još reći, znači ovaj, evo Slavica dodaje, ništa ne zahteva on webinar, posebno se registruju učenici i slušalci, posebno predavači i to je evo još jedna od prednosti. Hvala Slavica. Saba Meeting takođe radi bez instalacije, do 4 korisnika u besplatnoj verziji, radi i na mobilnim telefonima i tabletima, moguće je razmeštati prozore koje vidite na ekranu, znači možete ih razmeštati po vašem desktopu kako želite, takođe ga možete ugraditi u web stranice i sa strane možete vidjeti da deli praktično sve iste osobine kao većina prethodno navedenih web alata. Imate znači deljenje desktopa i dokumenta, zatim belu tablu, telefoniranje besplatno, snimanje web konferencije i podela sa drugima, mesto za ćaskanje i video razgovor do 8 učesnika odjednom, s tim što napominjemo 4 u besplatnoj verziji. To bi bilo sve što smo izdvojili od
pregleda alata koje možete trenutno naći. Obaveza je da naglasim da su ove alate samo neki od mnogobrojnih alata koje zaista možete naći i sve ih je više. Veliki broj kompanija nalazi svoj interes u tome da plasira besplatne web konferencijske alate da bi privukla što više zainteresovanih ljudi. Mi smo se za naše seminare odlučili za ovaj softver o kome ćemo dalje govoriti. Zorica će govoriti o AnyMeetingu, jer je u našoj procesi u tom trenutku kada smo istraživali internet bio najjednostavniji za korišćenje. Hvala još jednog divnog, sam pravi scenografski live minute. Hvala Slavica. Evo ja sam završila, izvolite, možemo nastaviti dalje. Hvala na pažnji. Marina, hvala. Sada Zorice dajem vama prezentersku ulogu. Zorice, čujemo li vas? Čujemo se. Da li vi mene dobro čujete? Dobro. Najpre dobroveče svima i evo ja ću sad da vam predstavim malo detaljnije jedan alat za webinare, web konferencije. Dakle, Marina vas je upoznala sa pojmom webinara i različitim platformama za realizaciju online predavanja, sastanaka, konferencija i sličnih dešavanja. A moj zadatak je večeras da vam detaljnije objasnim AnyMeeting, dakle da vam pričamo o webinaru koristeći platformu jednog drugog webinara. Se odlučili baš za AnyMeeting, on je besplatan, može da uključi do 200 učenika u audio verziji i 12 učesnika u video varijanti. Zatim, vrlo je jednostavan za korišćenje, što ćete uskoro i moći da sami vidite. A samo kreator webinara mora imati otvoren nalog, dok učesnici za ulazak na webinar dovoljno je da samo kliknu na link koji dobijaju na svoj mail. Znači, koristeći vaš internet pretraživač, vi ćete se pozicionirati na sajt www.anymeeting.com i započeti prijavljivanje na servis. Već na klasičan način, klikom na sign up, započinjete proceduru prijavljivanja. Tim AnyMeetinga nam je olakšao prijavljivanje utoliko što je dozvolio da koristimo Google i Facebook nalog, što je već običaj u mnogim servisima, tako da možemo na jedan od 3 načina otvoriti nalog na AnyMeetingu, dakle koristeći Google nalog, koristeći Facebook nalog ili da napravimo nalog specijalno za AnyMeeting. Za koji način se odlučimo, potrebno je popuniti neku formu, neke podatke i to je obično username, password, a još je bitno popuniti naziv našeg webinara, odrediti vremensku zonu i još neke druge stvari, složiti se sa pravilima korišćenja servisa i naravno zatim potvrdimo sve to klikom na sign up ili na finish sign up u slučaju Gmail naloga. Kad uđemo na svoj nalog, na svoj AnyMeeting nalog, pred nama stoje 3 puta. Ili da započnemo AnyMeeting, u stvari webinar odmah, ili da napravimo raspored nekih budućih webinara, ili da započnemo webinar koji smo prethodno kreirali. Ako izaberemo opciju Start Meeting Now, započet ćemo webinar odmah i u tom slučaju nama će se pojaviti jedna forma koju je potrebno popuniti, a podaci su sledeći: naziv webinara, zatim lista e-mail adresa naših budućih učesnika, zatim možemo napisati neku pozivnu porukicu u kojoj, na primjer, možemo da napišemo dnevni red, pravila učešća i tako dalje, ali najvažnije od svega je vreme i datum, vremenska zona i dužina trajanja webinara.
Zatim se odlučujemo i za jedan od dva načina komunikacije između učesnika, odnosno da li će svi učesnici moći međusobno da se čuju i da diskutuju, ili će samo predavač moći da se čuje, a ostali učesnici samo slušaju. Ukoliko se opet odlučimo za kreiranje webinara za neki budući termin, onda ćemo izabrati ovu opciju i u tom slučaju je forma koju popunjavamo nešto složenija. Neki podaci su obavezni, neki nisu, ali ono što je obavezno to je naziv webinara, zatim datum, vreme, trajanje i vremenska zona i opet audio opcije, odnosno da li je webinar u obliku diskusije ili u obliku predavanja. I naravno, ako izaberemo da započnemo webinar neki koji smo ranije kreirali, izabrat ćemo treću opciju. Započinje postupak ulaska u web konferencijsku salu. Sa stanovišta učesnika stvari su mnogo jednostavnije. Učesnik na svoj mail dobija porukicu koja sadrži link ka webinaru i oni podaci koji su navedeni u pozivu. A to je vreme, samo da klikne na taj link, a zatim da popuni jednu jednostavnu formu kojoj se traži ime, zatim lokacija i mail adresa. Klikom na Join Meeting praktično se započinje proces ulaska u web konferencijsku salu, a sam proces u stvari podrazumeva da sačekamo da se završi čekiranje naše internet veze, zatim izabiramo način prisustva na webinaru, odnosno koju tehniku ćemo koristiti. Obično je to naravno naš računar sa mikrofonom i zvučnikom. Dalje opet imamo neke savete ako nam slučajno otkaže kompjuterska veza da možemo koristiti telefon i nakon toga koristeći prozor za Adobe Flash Player setovanje dozvoljavamo korišćenje naše kamere i mikrofona. U toku samog prijavljivanja, znači od naloga ili prijavljivanja na webinar, može se desiti da vam se pojavljuju porukice u kojima vas sistem obaveštava da vam nedostaju neki programi. Vi prosto poslušajte šta vam se sugeriše, instalirajte programe koji vam nedostaju da biste mogli kvalitetno da prisustvujete webinaru, odnosno da čujete i da vas čuju. To su obično Flash Player, Java ili neki screen sharing pluginovi. Sada praktično dolazimo do najzanimljivijeg dela, to je samo radno okruženje AnyMeeting webinara. I primetit ćete da smo mi podelili radnu površinu na nekih 6 osnovnih delova. Brojem 1 obeležili smo listu učesnika. Znači, u ovom segmentu vi vidite sve učesnike webinara. Zatim, poljem 2 obeležili smo prostor za chat, za porukice, za pisane porukice. Ovaj deo koji smo obeležili brojkom praktično je dostupan samo prezenteru i prezenter tu može da kontroliše snimanje webinara, da pozove direktno iz konferencijske sale, znači da pozove još neke učesnike ili da promeni audio opcije webinara. Pod brojem 4 su u stvari alati koje najčešće koristimo dok boravimo u
Anymeeting konferencijskoj sali, a to su kamerica, znači aktiviranje naše kamere. Kada kliknemo na ovu ikonicu, praktično se pojavljuje prozor, mi ponovo damo saglasnost da snimak sa naše web kamerice može da bude vidljiv svim učesnicima. Sledeća ikonica je praktično aktiviranje ili deaktiviranje mikrofona. Jednostavnim klikom, pri tome se nude mogućnost i da se pojača ili smanji jačina zvučnika i mikrofona. Sledeći alat služi da prezenter podeli sadržaje sa učesnicima webinara i kao što je već Marina rekla u svom predavanju, to su standardne stvari za većinu webinara. Prezenter može da podeli svoj desktop ili da podeli YouTube video, zatim različite fajlove kao što su PowerPoint prezentacije, PDF dokumenti i sl. A takođe, učesnike webinara može da pozove da glasaju, da se izjasne o nekoj temi ili da odgovore na postavljena pitanja u vidu ankete. Slično kao i na ovom Big Marker webinaru možete se javiti za reč podizanjem ruke ako prethodno aktivirate alatkicu My Move. Onda vam se nude 4 mogućnosti da glasate sa da ili sa ne ili da se javite za reč. I to je u stvari radno okruženje koje je, da kažem, vrlo jednostavno i lako razumljivo. Je prikazan izgled radnog okruženja kada je 4 u videokonferenciji i naravno kvalitet prenosa slike i zvuka mnogo zavisi od internet konekcije. Da ne bi sve ostalo na priči, mi vas pozivamo da se priključite webinaru na Anymeetingu, znači sada ćemo da promenimo radno okruženje i da pomoću linka koga vidite na ekranu da se preselimo u drugu salu za sastanke, odnosno u salu Anymeeting.